toga, mislim, to su ljudi koje ja jedva znam. Mislim, jedva znam, Karadžića znam dugo, ali generala Mirkova znam, vidio sam ga možda dva puta u životu, to nisam bio svestan. To je potpuno bacanje prašine u oči javnosti. Dakle, nije reč ni o Partizanu i o Crvenoj zvezdi, nije reč o takmičenju, nije reč. Reč je o jednom teškom i flagrantnom udaru na javno dobro. Javno dobro je fudbal, sport, ovi momci mladi koji igraju ovde, omladinska škola Partizana. I sada se vidi jasno njegova izjava koju je on dao da garantuje titulu. To je takvu izjavu nikad niko nije dao nikom, niti može dati nijedan pravnik u sporu, niti može dati bilo ko, da on, da će da izjavi da je on garantuje titulu nekome u svetlu jučerašnje, u svetlu jučerašnje utakmice, jasno je o čemu se radi. Ja sam stvarno potpuno bez...